Molim te da odemo do Cagića. Da. A znaš koliko Petar, on tek toga ima da Petar ostaje u studiju. Pa naravno da ostaje. Petar ostaje, da imamo još pitanja, okay. Verujte mi na reč. Ja se možda malo ovako šalim, ali gde su šala, tu, gde su mladi, tu je šala. Ali gde je Cagić, tu su i saveti. Kako vi, kolega, kolega Cagiću, je li vi to sad flertujete sa koleginicom nekom ili ne? Deki i Jovana, ja sam odlučio da dođem na mesto zločina. Ovo je čuveni bermudski trougao u centru Beograda koji čine nekadašnje, danas nisu sve tu, kafane u koje smo mi nekada izlazili, gde smo se bavili jednim lepim kuvarskim poslom. Sad ako ne razumete šta sam hteo da kažem, to kuvanje je zapravo bilo barenje riba, kako smo mi zvali tu osvajačku aktivnost, dakle zavođenje devojaka. Nalazimo se u čuvenoj bašti beogradskog restorana Šumatovac, koja je pre nekih 30-35 godina bila ogromna. Ovde je bilo 60 stolova, skupljao se ceo Beograd, dolazili su estradni umetnici, manekeni, novinari i tako dalje. I tu se nama klincima jako dopadalo, naravno, da budemo u društvu slavnih. E sada, ja sam pozvao danas u goste svog najboljeg druga Slavišu, sa kojim sam ovde proboravio mnogo dana, nedelja, meseci, godina i bavili smo se, da, i bavili smo se tim prelepim poslom udvaranja devojkama. Kako smo mi to ovde radili, kaži ti svojim rečima da ne bi ispalo da ja sve pričam. Radili. Radili smo. Evo, za ovim stolom je sedeo Bora Čorba, na primjer. Ali njega nismo muvali. Ne, nismo muvali njega. Ali, evo konkretno baš taj sto što gledam. A za ovim drugim stolom je sedeo Dušan Prelević. I onda je došao neko nepoznat očigledno bio ljut nešto na Dušana Prelevića i on je jednostavno srušio sto pred njim. Oborio ga je. I mi vidimo i neke devojke ono, wow, znaš, ono, gledaju scenu. Što je bila u stvari prilika za kontakt. Ali onda priđemo da ih smirimo. Upravo to. Znači, nama je trebala prilika. Nama je trebala prilika da se upoznamo muvanje. Muvanje nikad nije bio problem. Ali ja mislim da je to uvijek bio najveći problem i danas, evo, sad smo slušali čoveka koji se bavi ovim obukom, da to tako kažemo, u zavođenju devojka. Uvijek je bio problem taj prvi kontakt, ili tako. Kako njega najlakše uspostaviti? To je bilo to. Pa, problem je bio onda, verovatno i danas, ali evo, recimo, ja ću, sećam se, išli smo, dolazili smo u centar, živjeli smo tada na Karaburmi i našli su u autobusu i videli devojku koja bi nam se mogla svideti, dal tebi, dal meni. Ideja, naravno, da je odmah došla, sevnula, izvadili smo parče papira iz notesa, olovku, pisali tvoj broj telefona, pošto ja tada je, naravno, bio, nismo svi imali mobilne, avalani fiksne telefone, upisali tvoj broj telefona i neprimetno je stavili u džep. Ako se javi, javi se, ako se ne javi... I naravno, javi se. Javila se. Sad treba da uradimo našu glavnu današnju akciju. Kažu da nas ne čuju dobro, pa sam morao malo se približim. Dakle, naš je posao sada da se udvaramo Jovani. Jovana, ja ću te pitam jedno pitanje, a posle će nešto ti kaže Slaviša. Šta jedeš kad imaš tako lepe oči? Reci, ludo, dobra maca. Sviđa mi se tvoja faca. Hajde da zajedno napravimo šesti. Lični padeš. Na tajnom i mestu pokaži svoj mladež. Vidimo se kod mog levog uva. Sad znam sasvim sigurno s koje strane ljubav duva. Eto, tako je izgledalo, dakle, otprilike naše muvanje pre nekih 35 godina. Nadam se da ste uspeli da nas čujete bar nekako. Jesmo, pa čuli odlično. Smo i pitam se, je li ovo zaista realno? Realno je. Cagiću, da ti kažem, gledam tebe, gledam sebe, izgledamo kao predvratni švaleri. Ali dobro nam idemo ruku, ne predajemo se. Ćao, živ bio. Evo. Ovako danas ne nikako. Zašto ne? Dobro, bilo je to nekada možda simpatično. Druga su vremena bila, malo naivnija, nevinija. Mislim, menjaju se stvari.